Poštovani prijatelji, poštovani pratioci, pomaže Bog svima. Ja sam Saša Stanković, a vi gledate emisiju Pitanje i odgovore u kojoj dr. Miloljub Petrović odgovara na vaše pitanje. Doktore Petroviću, pomaže Bog i dobrodošli. Bolje vas našao, samo ja nisam doktor, ja sam seljak, da se ispravim malo. Moj gost je seljak Miloljub Petrović. Taj sam. E, kada ga vidimo ovako nasmejano, znači biće unakrste paljive. Biće dobra emisija. Pre nego da krenemo, stigle su palačinke, fenomenalnog ukusa, topla preporuka. Mogu da stoje ovako u kesi jako dugo, znači stvarno mogu jako dugo da stoje, mogu da se stavi u frižider da stoje ovako, znači mogu da se jedu ovakve, a mogu i da se malo zagreju na tiganju ili u ovaj, znači od integralnog brašna. Znači od integralnog brašna pravi najbolji pekar u Srbiji, Darko, evo telefon. Znači 060-167-4409. To je onaj Darko što pravi najbolji hleb. Ko je probao hleb, znači zvali su me ljudi, kad su probali, kupili ono pakovanje od dva komada. I komad košta 100 dinara, dva komada 200 dinara. To je u evrima, znači 100 dinara je negde 80 centi, euro centi. Znači manje od jednog evra je hleb. Znači, koja, ja znam ljude koji su kupili, pa su posle naručili po 20 komada. Taj hleb isto može dugo da stoji. Znači, Darko Milivojev, 060-167-4409. Naručite vrhunske palačinke od integralnog brašna. Mogu da se koristi kao tortilje, pa da u njih umotate, znači, neku salatu, namažete humus i tako dalje. Po želji. A možete i da jedete kao palačinke i da naručite vrhunski hleb, znači mnogo dobro, ima s kvascem i bez kvasca, meni je ovaj sa kvascem mnogo ukusniji, tako da preporučujemo i s kvascem, ko voli bez kvasca može s kvascem, znači najbolji pekar u Srbiji, Darko Milivojev, tako da... Za sve majke koje ne vole da mese, ovo je prečica da ukusne gozbe, a mi krećemo. Pozdrav Saša, pitanje za Miroljuba, šta misli o ruskinjama? I da li bi preporučio momcima iz Srbije da se žene ruskinjom? Pa, postoje ruskinje koje žive po selima i znam da neki pravoslavni svešnici su organizovali putovanja za Rusiju, za momke iz Srbije. I onda dođu tamo u Rusiju, u osnovu tamo, ne znam, 7 dana, 5 dana, 7 dana, 10 dana i upoznaju se sa tim devojkama, pošto postoje sela gde... Praktično nema mladića, svi su otišli u gradove da rade, da rmbaju i nešto slično kao u Albaniji. Ove devojke sa sela u Rusiji su, koliko sam čuo od ovih ljudi koji su oženili, vrlo pristojne, pobožne, moralne, vaspitane, čiste, uredne. Tako da i to je opcija. Ja ne znam da li postoji neka agencija koja radi upoznavanje sa devojkama iz Rusije, mislim na ove sa sela, ove vaspitane, ne ove... iz Moskve, iz St. Petersburga, iz ta znam ove blejačice što studiraju fakultete i rade u firmama, od njih vajde nema, znači, tako da, može da se, može, postoji ta opcija i to je dobra opcija, samo treba naći te sveštenike koji to organizuju. Znam da su ovde iz Niša neki bili organizovali sveštenici, pa su išli autobusima, sve je bilo krcato i znam neke ljudi koji su se lepo ženili, zadovoljni, prezadovoljni. Imam jednu malu kvrgicu kao kuglicu na butini ispod površine kože. Može se napipati, šta bi moglo to da bude? Može svašta da bude, može da bude masno tkivo, može... Nemoj to da čačkaš, jer ako budeš čačka, onda će to da se zakomplikuje. Znači, živi zdravo, koriguj navike. Znam ljude koji su imali masno tkiva, takve vrste, kad su se očistili, kad su korigovali navike, sva ta tkiva su nestala. Znači, pređe na biljnu ishranu, izbaci rafinisane proizvode, pi dosta vode, ide na vreme da spava, šete se, održava higijenu, kupaj se svaki dan i to je to. Pozdrav, pitanje glasi, kako to da je čovek po fiziologiji i anatomiji biljojed, ako ima sve karakteristike, svašta je da, kao što su znatno kraće creva i želudačna kiselina jača od drugih biljojeda, zube kao što su ošnjaci i umnjaci, sekutići, dok drugi biljojedi to nemaju. Krv koja je neutralna, odnosno vrlo blaga, alkalna, raspored organa u telu, najsličniji svinji i tako dalje. Dakle, nema fiziologiju mesojeda, ali ni biljojeda, već svaštojeda. Uporedio sam i u brojevima sve ove podatke, ali da ih ne iznosim, da ne bi postavljanje pitanja dugo trajalo. Pozdrav, Bog vam pomogao.
Nisi dobro, prijatelju, zaključio, čovjekova anatomija, fiziologija nije svaštojeda, čovjek je po anatomiji biljojed, ali ima mogućnost da može u izuzetnim situacijama da se hrani mesom, zbog toga ima te neke blage očnjake koji su daleko od očnjaka mesojeda, ima vrlo dugačka creva kao creva biljojeda, vrlo blagu želudačnu kiselinu, tako da čovjek može da konzumira meso u malim količinama ako nema biljke, kao što može kad čovjek pada u nesvest, da mu se šećer i voda, jer šećer je prost šećer koji ide, taj beli šećer u kockicama ili sa čajnom kaščicom, onaj beli šećer u kesi, znači to je prost šećer koji ide direktno u krvotok i daje energiju. I onda mu daju šećer i vodu da dobije energiju kad pada u nesvest. Naravno da beli šećer se ne preporučuje za konzumiranje, ali u takvim izuzetnim situacijama može da se konzumira beli šećer. Kao što u izuzetnim situacijama može da se konzumira i tablete vitamina C, iako se to ne preporučuje za zdrave osobe, ali kada čovjek je u teškom stanju, može da uzima tablete vitamina, minerala, ili tako. Tako isto čovjek može i da uzima i meso u izuzetnim situacijama kada nema biljke da jede. I zato su biljke date da jedu. Iz razloga što ljudi veruju kao što ti veruješ, pogrešno, vodeći uzrok bolesti i smrti je nezdrava ishrana. Znači, jedanje mesa je vodeći uzrok smrti u savremenom svetu. Znači, jedanje mesa, pa onda jedanje rafinisanih i prerađenih, znači rafinisanih ili prerađenih proizvoda. Tako da je nezdrava ishrana to što ti kažeš i to za šta se ti zalažeš, to što si ti istraživao po nekim goveđim portalima, što je skroz netačno. Ja bi o tome mogao ti pričati šta se na internetu ima i šta piše, znači 99% onoga što na internetu piše vezano za zdravlje je laž, je neistina. Znači 99%. Tako da ja preporučujem sajt zakonizdravlja.com za informisanje o zdravlju, higijeni, prevenciji. To je mesto gde imaš najbolju literaturu o zdravlju, nema nikakvih egzibicija, literature, kvazi lekara i tako dalje. Ako ćeš se informišeš, izvoli pročitaj, a ovo su neozbiljne priče da je čovjek svaštojed i tako dalje. Pozdrav ljudi, zašto se u mnogo recepata stavlja kisela voda umjesto obične vode kada se mesi testo za hleb, koja je razlika? Pa zato što kisela voda bolje podigne to testo, eto, služi kao jedna vrsta kvasca. Ali da se ne bi čekao kvasac da podigne testo, sipa se kisela voda. Znači, to je razlog zašto se stavlja kisela voda. Veliki pozdrav za Pragmatikos. Neka vas Bog blagoslovi što edukujete na pametan način gledalce na YouTube. Hvala prijatelju. Ako iskreno misliš, onda ti veliko hvala. Kakvo mišljenje ima gospodin Petrović o Blagoju Jovoviću? Pa ja sam govorio o Blagoju Jovoviću, velikom junaku, koji je likvidirao jednog velikog satanistu. Zlikovca. Antu Pavelića, u stvari smrtno ga je ranio sa jednim, nije imao neki bolji pištolj, pa je nabavio neki ženski pištolj mali i ranio ga je sa 2 metka, od čega ovaj kasnije preminuo. Preporučujem najtoplije njegovu, preporučujem knjigu koja se zove 2 metka za Pavelića. Jedna fenomenalna knjiga. Ne mogu da je nađe. Knjigu je pisao, mislim da se zove Tihomir Burzanović, jedan pisac, koji je intervjusao Blagoja Jovića kada je on došao u Srbiju 90. neke godine. Knjiga je fenomenalna, knjiga se zove 2 metka za Pavelića, možda se nabavi preko sajta naukaireligija.com, ima tamo link istorija, ima link istorija. Znači jedna kratka, ali fenomenalna knjiga da vidite kako je bilo stanje pre Drugog svjetskog rata, za vreme Drugog svjetskog rata, šta su radili komunisti i opis kako je on likvidirao ovoga... Sve kako ga je pratio u autobusu gradskom gde se on vozio, on imao svog telohranitelja, Ante Pavlović, kako ga je skenirao i vrlo je zanimljivo kad ga je upucao Blagoje Jović, Antu Pavlovića. Ante Pavlović mu je psovao majku četničko-jevrejsku. Opa. To je vrlo, vrlo simptomatično. Znači kombinacija... Znači kombinacija četničko-jevrejsku majku mu je psovao, onako, majku ti četničko-jevrejsku.
Jer neposredno pre odlaska, ulaska u svoju kuću, Ante Pavelić se razdvojio od svog telohranitelja, pošto je tu ostalo još neki 20 metara do njegove kuće, jer ovaj telohranitelj tu skrenuo u ulicu gde je bio neki klub gde su skupljale ustaše. Znaš. I onda ga ona tu na tih 20 metara ostavio, samo su se razdvojili. A ovaj je, pratio ga je danima Blagoje Jović i pratio kako se on kreće da zna gde da ga, upuca. I onda je i onda kad ga je upucao, tako da, to je slika koliko je on, koji je bio revni papista, revni sledbenik rimske crkve, prema kome je on gajao najveću mržnju. Upravo prema onima koji su, koji nisu lojalni rimskoj crkvi. To je vrlo ovako zanimljivo. Znači, u trenutku kad se rastavlja sa dušom... Pa nije se on rastavljao, on je tu bio ranjen, on je tu bio teško ranjen i onda su ga prebacili iz Argentine u, Španiju, da se tamo leči. Tu su ga primili u bolnicu, to je odmah sutra ovo su objavili, su izvršen atentat na Antu Pavelića. A šta se desilo sa Blagojem? On je zbrisao, sakrio se. Nisu ga čepali. Nisu ga čepali, Blago je pobegao, zbrisao i tako, i posle je došao u Srbiju i pošto je on iz Crne Gore, poreklom, i tamo je posle došao i u Crnu Goru i tako. Saznali Pavelića? Ne, ne, ne. Nikako. Znači, specijalac. tako da, Blagoje Jović, čuveni vitez. Znači, knjiga Dva metka za Pavelića, obavezno štivo. Obavezno štivo da se pročita. Knjiga je fenomenalna. Izuzetno kratka. Kratka, nije velika za čitanje, znači, ali je fenomenalna knjiga. Najtoplije preporučujem. Isto tako preporučujem knjige od Radoja Šipčića. Ja mislim da tih knjiga trenutno nema u prodaji, možda se pogleda negde antikvarno ili na onim sajtovima Kupindo ili Kupujem prodaje, možda se prodaje neki primjerak. To je rođeni brat Vlade Šipčića. Da vidite šta su komunisti radili i da vidite šta je radio Vlado Šipčić. Znači, on se igrao sa komunistima kao mačka s mišem. Ko je nekad bio na selu pa vidio kako se mačka igra s mišem. Znači, to je... Mislim, to je nevjerovatno. Znači, ti miša ne možda navataš u sobi, ako ti se pojavi miš. Ja znam, naprimjer, kod mene u kući, tamo kad neka cev se sprovodila i onda je ovaj majstor napravio od one pur pene, zapušio rupu. Međutim, došao miš i izgrizo rupu kroz tu pur penu, pošto ovaj nije zacementirao. I miš ušao u kuću. Tamo u jednu prostoriju gde imam neku pšenicu i šta ja znam. Razumeš? Ja ga snimim, razumeš? Ja ga vidim. I ja odmah rekao, gde je mogo da uđe i setim se da je tu možda. I vidim stvar u rupu. I onda to ja zacementiram i više nije mogo mi da uđe. Ali sad kako je sad, ti ne možeš miša da navataš? Kako ćeš ti miša da navataš? Ono kakav je brzo, brate, ko struje. Imam ja mačku, zove se Mica. Mačka Mica i dojede ja mačku. U sobu. I sad mačka šeta levo, desno, zavlači se, razumiješ, ide, znaš, ide levo, desno, gore, dole, tamo, ovamo. I sad je tu na podu stoji jedna slika, pogibija Vojvode Tripka Đakovića, koju sam uveličao. I mačka došla ispred te slike. A slika ovako stoje na zidu, razumiješ, na kartonu. I mačka došla ispred te slike. I ukočila se, brate, znaš kako? Ukočila se ko ono, znaš? Znaš kako se ukočila? I ja sam malo provalio da je miš iza te slike. I ja čujem nešto malo grebucka tamo iza slike. I ja dignem sliku, brate. Razumiješ, ono miš, brate, bzz, znaš kako miš brzo, brate, beži. Znaš ti kako ona njega ćapila, brate? Znaš ti koja je to brzina? Zato mi mačke zovemo srpski lavovi. Znaš kako je to? Jel'a kad ga je ćapila, brate? A to znaš kako je to brzina, brate? Pazi, miš je brz ko struja. A ovo, mačka. Mačka brža pet puta. I onda kad ga uvatila, brate. Prvo počela on sljus da ga šamara, pa se igra s njim, pa ovo, pa ovo. Ovo ide, ovo je, razumeš, ovo je gotovo, znaš. Ovo je se isprepada. I onda ga šćapila i tamo iza neke police i čujemo ovo... Krc. Pojela ga. Tako da, kako se zove... tako se Vlado Šipčić igrao sa komunistima kao mačka s mišem. Ima na internetu, isto sam gledao sve kad spominjamo mačku, kako se
To je dobra analogija kako se Vlada Šipčić igrao sa komunistima. Ima i gledao sam jedan video zmija, znaš, onako, skupčala se, a ispred nje mačka. I sad se skupčala i hoće da skoči na mačku, znaš, ono, kao da napadne mačku. A mačka se ukočila i samo čeka, razumiš? Znaš kako, tu su na 20 cm jedno od drugo. I zmija krene, razumeš? Znaš ko je to brzina, brate? Zmija brzo, znaš kako, ko struja isto. Na mačku. I mačka se izmakne, brate, i za vrat je ćapi. Ali to je tako ćapi, znaš kako je to precizno, brate, ono, matematički precizno. Tačno zna gde će da je ćapi. Ona je nju tako ćapila da se ova zmija, što je, znaš, ona je bila skupčena. Ona se samo, ona okembesila, samo se opustila, onako, ono, oduzela se, brate, od tog mačkinog ujeda. I mačka, tamo neki žbunje. Razumeš, odvukla zmiju, brate, i tamo je bila... Gozba. Gozba, razumeš, tako da mačka... E, tako se Vlado Šipčić igra, nema ta knjiga na internetu, a ne znam da li ta ima knjiga da se kupi, ima u elektronskoj formi, a mislim da je knjiga da se zove Radoje Šipčić, to je autor, dve su knjige, jedna je poslednji Kralje vojnik u otadžbini, Vlado Šipčić, mislim da se tako zove ta knjiga, ova druga ne znam kako se zove. Znači, obavezno te dve knjige preporučujem da se pročitaju, to je obavezno štivo. I sećam se, jedan prijatelj, ja mu preporučio te knjige i on pročitao knjige, kaže, Miroljube, brate, kaže, od ovih knjiga o Vladi Šipčića se snimi film, kaže. Kaže, kakav Rambo, Rambo je mala maca za Vladu Šipčića. Jer Rambo je izmišljen lik, razumiješ, to se nikad nije desilo. Ovo, šta je Vlado Šipčić radio? Tako da, tako da, eto, Blagoje Jovović, Vlado Šipčić, u Teokratiji će glavne ulice nosi imena po njima. Glavni trgovi, možda i gradovi. Doktore Petroviću, malo pre ste pomenuli prost šećer, a sad ja vas pitam, koja je razlika između prostog i složenog? Pa, složeni šećer su složeni, šećeri su oni koji postoje u biljkama. Znači, to su složeni šećeri, znači, ti kad jedeš složeni šećer, ti ga jedeš tako što jedeš jabuku, krušku, bananu. Šljivu, urmu. Urmu. Znači, ti tako da jedeš složen šećer ili složene ugljene hidrate koji se polako razgrađuju u telu, polako. I to je ono što je dobro. A šta telu više prije kad se nešto polako razgrađuje? Polako, tako. Osim u urgentnim situacijama kao kad čovek ne poštuje zakone zdravlja i pada u nesvest. I onda mu daš, znači, nema energije i onda mu ti daš, razumeš, prost šećer da odmah uđe u krvotok. Da mu daje energiju. Da ga digneš iz mrtvih. Razumeš, to ti je kao kad, na primer, čovjek se poseče. Krvari. Ti se možeš to da obrišeš, da zaviješ i tako dalje. Međutim, u nekim situacijama ti ne možeš da priđeš rani. Na primer, žena ima vaginalno krvari. Ne možeš da ga zaustaviš. Ti uzmeš ljutu papriku. Tinkturu ljute paprike. Znači, to je, znaš kako je to ljuto? Ako si pio cirkulaciju, znači to oči iskaču koliko ljute. Pre fudbala sam pio. Ali dobro, ti ga razmutiš sa vodom pa se pije. I sad ti uzmeš tu ljutu papriku ili uzmeš ovu ljutu u prahu pa razmutiš sa vodom. I žena ima vaginalno krvarenje. To me pričao doktor Šulc. Ne mogu da zuži, znači da iskrvari da umre. Kaže, ja uzmem ljutu papriku ili tinkturu ili razmuti u vodi, u špric, i ubrzga u vaginu. I sad, znaš ti kako to peče? Žena vrisne, brate, ko da je kolješ. To je, znaš šta, peče, oči iskaču. Ali se rana zaraste odmah. Znači, odmah zaraste rana. I spasiš joj život. Znači, nije prirodno da ti konzumiš, da uzmeš ljutu papriku i u oko ili na sluzokožu, razumeš, to nije prirodno. Ali u ekstremnim situacijama da se život spasi, onda je dozvoljeno to da se radi. E tako isto je prost šećer. Međutim, šta ljudi rade? Ljudi ne jedu složene šećere, zdrave, ne jedu jabuku, bananu, urmu. Nego čokolada. Nego jedu proste šećere. Čokolade, razumeš, kekseve, ove sokove, ovo smeće i tako dalje, tako dalje. Znači, to je prerađeni šećer. Ti uzmeš jabuku pa preradiš i napraviš od složenog šećera prost šećer. Znači, u tome razlika. I ljudi to jedu. Kako se to odražava na organizam? To je katastrofa. To je kao droga.
To je kao droga, beliše. I onda on kad uzme to da jede. Znaš, kada on uzme, kupi onu kesu onog keksa. I onda kreta da jede. Plus prošećer, plus pojačivač ukusa. Dva u jedan. To sam teo da vas pitam. Baš onog dana, isto mi se prilo nešto slatko. Pojao sam 4 urme. I više nisam mogu. A imam osjećaj plazmu keks kad bi je celo bi pojao pa kod njega. I ne možeš se najedeš. A u čemu je razlika? Pa zato što je ovaj keks prost šećer plus, on nema nikakvu hranjivu vrednost. To su prazne kalorije. Znači nema nikakvu hranjivu vrednost. To je kao da jedeš vazduh. I ti trpaš, ne možeš te zasiti. I kad te stomak zaboli ili si napunio stomak, onda prestaneš da jedeš. A urmu kad jedeš, ili bananu, ne možeš ti da pojedeš 10 banana. Ti jedno pojedeš, najviše. Pojedeš 2-3 banane i ono. To je osobina složenih ugljenih hidrata ili složenih... To ima razlika. Ti ne možeš da se prejedeš, teško ćeš da se prejedeš od zdrave hrane. A od ove nezdrave to možeš da jedeš, u stvari nezdrava hrana se ždere, ona se ne jede. Idemo dalje. Pozdrav Saša, pitanje za doktora Miroljuba. Da li je loše ako se bavimo biznisom koji indirektno odmaže cilju pravljenja dobrih ljudi, na primjer trgovina duvanom, kafom, alkoholom i tako dalje? Pa ja ne preporučujem takve vrste poslova, ali, na primjer, ti si sin nekog čoveka koji ima prodavnicu i on u toj prodavnici prodaje cigare, kafu, alkohol, rafinisane proizvode, ovo đubre, razumeš, leševe mrtvih bolesnih životinja, paštete, salamure i ostalo đubre. I sad ti ne treba, mislim, sad ti možeš da kažeš, e, tata, ovo nije zdravo, ja neću tebi da pomažem u prodavnici da radim. Mislim, to je glupo. Znači, poispoštuješ oca. Važi, dođeš tamo, radiš ovo, ono, razumeš. Ne moraš sad da radiš tamo u onoj delu, tamo da ti sad, ono, razumeš, na onoj mašini, razumeš, seckaš parizer i ono đubre. Znači, to ne moraš ti da radiš. Mislim, ako baš mora, nema ko, stavi rukavice, bato. Da ne dodiruješ ono đubre, one prerađene leševe. I radiš sa ocem, porodični biznis, i ovamo štekaš pare da ti pokreneš neki svoj biznis. Tako da rad u prodaji legalizovane droge bude privremen. Razumeš, ako nemaš neku drugu opciju. Sad ti ocu da objašnjavaš da cigare nisu zdrave i ovo, razumeš, šuplja priča, ti njemu da objašnjaš. On zna znanje, on čovjek trgovac. Znači, u takvim situacijama je to, a ovako sad ti znaš da na cigara možda napriš pare, pa da napriš, aj uradit ću jedno 2, 3, 5 tura cigarama, da uzem napri neke malo pare, pa da skupim malo brže neku lovu, pa da onda pokrenem nešto pametno. Ja to ne bih mogao da radim. Ja to ne preporučujem. Pozdrav svima. Kako se ispravno moliti i koliko često? Pa možda pročitaš moju knjigu Religija za početnike, ima na mom sajtu miroljupetrović.com. Znači, treba se moliti kratko. Isus je rekao, vi kad se molite, molite se kratko, nemojte da se molite kao neznabošci koji misle da će za mnoštvo izgovorenih reči biti uslišeni. Znači, molitva treba da bude, da se sastoji iz nekoliko delova. Prvi deo molitve je obično zahvaljivanje, hvala ti Bože što sam živ i zdrav, hvala ti na današnjem danu. Drugi deo molitve je, kažeš ko je, za šta se moliš, molim te za to, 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 to i to. I na kraju se molitva završava, sve to molimo ime Isusa Hrista, amin. To su ove neke molitve koje se čovjek moli obično ujutru i uveče, može i u podne. A ovako preko dana čovjek, ne znam, sedne u kola, treba da kaže, treba se pomoli kratko, molim te Bože, pomozi da stignem živ i zdrav. Kad ide, ne znam, za tako neke stvari, sprema jelo, možda sedne da jede, hvala ti Bože što imam da jede. Te molitve mogu da budu kratke, eto tako, a ove molitve, na primjer, ujutru i uveče, mogu da budu, i onda moliš se za svoju porodicu i tako dalje. Ali uglavnom se moliš za duhovne stvari. Isus je dao primjer kako bi ljudi trebali da se moli. To je ona čuvena molitva Oče naš. U toj molitvi Oče naš, Isus izgovara 7 zahteva. Za 7 stvari moli Boga. Od tih 7 stvari 6 su duhovne, a 1 telesna.
I zato Isus kaže, evo kako vi da se molite. Ovako treba se molite. I onda je model kako mi treba se molimo. Da se molimo za duhovne stvari. Jer kad je čovjek pametan, duhovan, karakteran, onda će da lako da reši i materijalne stvari i tako dalje, i tako dalje. I ta molitva Oče naš kaže, Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime tvoje. Pazi šta Isus traži u molitvi. Bože, Oče naš koji si na nebesima. Da se sveti ime tvoje, duhovni zahtev. Da dođe carstvo tvoje, duhovni zahtev. Da bude volja tvoja, duhovni zahtev. Hleb naš potrebni daj nam danas, daj nam hleb. To je telesni zahtev, jedini koji on... Hleb naš potrebni daj nam danas. Oprosti nam dugove naše kao što mi opraštamo dužnicima svojim, duhovni zahtev. Ne uvedi nas u iskušenje, duhovni zahtev, nego nas izbavi od zla, duhovni zahtev. Šest duhovnih zahteva, a jedan telesni. I to je model kako bi čovjek trebao se moli za duhovne stvari, molim te Bože, pomozi da ozdravim duhovno i fizički, da sve što radim bude na proslavu toga imena, pomozi svim u mojoj porodici, pomozi svim mojim prijateljima i neprijateljima. I za neprijatelje? Pa Isus se molio na krstu za neprijatelje. Ja ne mrzim novinare Blica. Ja ne mrzim sataniste. Skoro sam imao jedan intervju gde sam rekao da ja volim sataniste, ali ne volim to što one rade. Ja ne mrzim Veselina Simonovića i novinare Blica i ostalih satanističkih medija. Ja ih volim. Kako ih volim? Ja ih volim. Ja želim da se oni opamete, da oni ne izginu. Šta ti misliš da će meni da bude drago sutra kad zvizne Munja i sprži tamo onaj Blic, onu njihovu zgradurinu i svi izginu? Ili sutra kad ih Bog vaskrsne u drugom vaskrsenju? Ti misliš da ću ja se radujem njihovoj pogibi? Ja sam se jednom radao tuđoj pogibi i pokajao sam se. Kad su ubili Đinđića, taj Đinđić je bio stvarno štetočin. Ja kad sam čuo da su gubili, ko šešlje što se radao. Međutim, kad sam, posle ja vidim na televiziji kad je bila sahrana, kad sam vidio njegovu ćerku kako plače, nije bilo dobro. Tako kako je njegova ćerka plakala na sahrani, ovaj njegov sin stoji onako dostojanstveno, bio klinja, onako, a ona njegova ćerka, znaš kako plače. E tako kako je plakala ćerka Zorana Đinđića, za Zoranom Đinđića. Tako Bog na nebesima plače za Zoranom Đinđića, što ga izgubio. Tako Bog plače za svakim koji pogine. Bez obzira da li je bio dobar ili nije bio dobar. To su njegova deca. Pa kako Bog plače, zašto dopušta nevoljena? Pa ljudi to biraju. Bog radi višeg cilja, dopušta te stvari. Višeg cilja? Viši cilj. Gledaj, ti imaš da roditelji ne brinu o svojoj deci. Pušta ih uveče da skitaju. I onda Bog dopusti da neko dete uveče pogine. Da bi se ljudi opame... Ti kad bi pogledao te ljude, koliko puta je Bog njima rekao, ili preko savesti, ili preko nekih drugih ljudi, nemoj to da radiš, nemoj to da radiš. Ljudi uporno to rade. I onda Bog dopusti da neko pogine. Da bi se drugi opametili. Zato ti imaš u Bibliji zapovest. Kada se sankcioniše satanista, kada se sankcioniše neko ko promoviše smrt, kaže Bog, a čovek ili, evo naprijed jedna zapovest, ima ih puno, kaže, a čovek ili žena u kojima bi bio duh vračarski ili gatarski, znači čovek ili žena koja se bavi vračbinama, da se pogube, kamenjem da se zaspu, krv njihova na njih. I onda kaže da sam narod to vidi i da se boji. Narod nema strah od smrti. Narod nema strah od bolesti. Ma kako nema strah? Ma kako ima, brate, puši cigaren, nema strah, on uopšte ne razmišlja o tome. On pije alkohol, uopšte o tome ne razmišlja. On ide tamo da se mrka s nekim dronfuljama, brate, on uopšte ne razmišlja o polnim bolestima. Pa ti imaš danas eksploziju polnih bolesti. I onda imaš po banderama one plakate, kaže privatna klinika za polne bolesti, diskrecija zagarantovana. Razumiješ, ljudi su bolesni, stravično bolesni od polnih bolesti, jer se mrka ko s kim stigne, razumiješ. I onda Bog dopusti da se takve stvari dešavaju. Pa kako je nastala sida?
Znaš ti šta je sida, vato? To ti, ceo organizam ti se raspada. Tvoji imunni sistem tebe ubija. To je strašno. Znaš kakav bolest? Strašno. A znaš ko oboljeva od side? Homoseksualci, kurvari i narkomani. Intravenozni narkomani koji koriste iglu. Samo oni oboljevaju. Mali procenat oboli od side prilikom transfuzije krvi i tako dalje. I to zakrče od ovih. Znači, zašto Bog dopušta bol i patnju? Da bi ljude sačuvao od samouništenja. I onda mene zovu ljudi, dete mu bolesno. Ja kažem, pa znate zašto vaše dete je bolesno? Kaže, ne znam. I onda mu ja kažem. I onda oni promene i životne navike da bi spasili dete. I cela porodica se spasi. A svi su živeli ono ko svinje, brate, šta su jeli, pili i kako su živeli. Razumeš, ovo sad da spase dete, digli higijenu na najviši nivo. I cela porodica se dovede u red. I kaže, ja kažem, kaže, Bog je preokrenuo, kaže, zlo na dobro. Dete mu ozdravi i cela familija se dovede u red. I sad viš kako se pazi. Znači, bez... tako da Bog ne mrzi nikoga. Bog ne mrzi Antu Pavelića, ali mrzi to što on radi. Ja ne mrzim sataniste, ali ne volim to što oni rade. Ja bih volio da se svi oni pokaju. A ti misliš da bi... Ja sam se radovao tada kad je pokajao sam se što sam se radovao. Tako kad sam gledao ćerku Zoran Đinđić kako plače, onda mi je palo na glavu. Ovako sad Bog na nebesima plače. On plače za svakim, i to u Bibliji piše, on plače za ljudima koji ginu. I on kaže, nije mi mila smrt bezbožnika, kaže Bog. Nije mi mila smrt bezbožnika, nego da se vrati bezbožnik sa svog lošeg puta. To ja hoću, kaže Bog. A ne možeš ti kad neko zaglavinja, brate, hoće destrukciju, hoće. I Bog pokušava na sve načine ga spasi. Ne može. I ovaj pogine. Šta mi Bog se raduje? Bog plače. Bog plače za svakim čovjekom. Bog je plakao i kad je poginuo, kad je umro Ante Pavelić. To je njegovo stvorenje, njegovo dete, Boga je stvorio. A to što je on zastranio i postao ludak i nenormalan, razumeš? Nije meni milo... Zato ja kad se molim, ja se molim i za neprijatelja. Ja kažem, Bože, pomozi si mojim prijateljima i neprijateljima. Ali ja govorim kako postoje ljudi koji rade štetu, koji su štetočine. Ali ja bih volao da su oni prizovu pameti. Razumeš? Tako da, mi ne treba da mrzimo svoje. Pa Isus kad je bio na krstu, kad su ga razapinjali, on kaže, Bože, oprosti im, ja ne znam šta rade. On se moli za svoje neprijatelje. Oprosti im Bože, on se moli Bogu za svoje dželate. To su njegova deca, on ih je stvorio. Ali to ne može da razume neko ko ne shvata teologiju, znaš. Tako da molitva bi trebala da bude, i moliš se u sebi, ne ono naglas da te svi vide. Ti možeš se voziš u autobus i kažeš, molim te Bože, pomozi da ovaj autobus stigne na vreme, da ne zakasnim na posao, ako već radiš u nekoj firmi ili... Sedneš u kola, pomozi Bože da stignem živ i zdrav. Nisi na putu ti sam, prijatelj. Ima tu voze drogirani, pijanin, iznervirala ga žena, izgubila zvezda, partizan, on nervozan, razumeš? On vozi isto pored tebe. I on se nervira, ljud tamo vozi. Može on da te čukne. Moraš da voziš oprezno i da se moliš Bogu. U sebi, pomozi Bože, da stigneš živ i zdrav. Pozdrav, imam problem ispupčenja diska u donjem delu leđa. Kako to da rešim? Hvala unapred na odgovor. Pa govorili smo o tome, jedini način da se rešavaju problemi kičme, mišića, kolena i tako dalje, pre svega kostiju, globova, jeste odlazak kod kiropraktičara i korigovanje navika, naravno. Znači, preporučujem da koriguješ navike prema kratkoj knjizi Čuda izlečenja koju imaš na sajtu zakonizdravlja.com besplatno da preuzmeš i preporučujem da postiš nekog dobro kiropraktičara. Najbolji kiropraktičari u Srbiji su Goran Obradović iz Trstenika, telefon 062-759-725 i Miroslav Mihajlović iz Šapca, 069-3759-200. Pozdrav za Pragmatikos. Pitanje za Miroljuba. Da li su ovako visoke temperature u ovo doba godine posledice globalnog zagrevanja i da li je to znak da će u budućnosti padati vatra sa neba? Pa ova povišena temperatura je posljedica globalnog zagrevanja.
A da će padati vatra sa neba, padaće, ali ne zbog globalnog zagrevanja. Neće to da bude zato što je toplo, pa će da bude vatra s neba. Može da bude ledeno doba. Imaš knjigu koja se zove Poslednji dani planete Zemlje. Autor je Tom Hartman. Imaš je na sajtu naukaireligije.com i tu možda vidiš kako može zbog globalnog zagrevanja da nastane ledeno doba. Amerikanci su čak i snimili jedan film, zove se Dan posle sutra. Imaš ga na internetu sa prevodom, da vidiš kako može nastane globalno zagrevanje zbog, kako može nastane ledeno doba zbog globalnog zagrevanja. A da će biti vatre s neba, bit će zbog velikog nemorala. Ove zemljotrese sa što gledaš i što čuješ, to je samo zagrevanje. Nažalost, dolaze mnogo teška vremena. Doktore Petroviću, malo pre ste pomenuli zemljotres u Albaniji. Ima pitanje vezano za to. Gledalac, da li je njegove reči, Bog nije pravedan, pa nije valjda najveći nemoral u Albaniji? A zašto Bog ne zvizne ili ne pošalje zemljotres u Holandiji, u Nemačkoj, tamo gde je baš veliki nemoral? Kako vi to komentarišete? Odgovorit ću ti na to pitanje. U jednoj emisiji, ne znam gde sam gostovao, sam odgovorio na to pitanje. Na to pitanje ću ti odgovorim sa jednim primjerom koji se desio na Đeram pijaci u Beogradu. Tamo ja, moj prijatelj prodaje jabuke, on je iz Grocke, moj prijatelj Mika, pozdrav Miko, ako gledaš, i moj prijatelj Mika mi je pričao ovaj događaj, kaže, prodajem ja jabuke tamo na, kaže, na Đeram pijaci, i kaže, došla neka žena, ovako starija gospođa. I sad bilo ono bombardovanje, sankcije, ovo, ono, znaš. I ova žena došla na pijaci i kao, naravno s pričom, što je nas Bog kaznio, što smo mi Srbi najgori da nas Bog tako kažnjava, i sankcije, i bombardovanje, i ovo, Jasenovac, i rara, rira. Evo sad gledaj šta nam rade, vidio, što je nas Bog kaznio? Pa nismo mi gori, valjda od onih tamo u Evropskoj uniji, od ovih tamo u Americi, zašto Bog nas ovako kaže, a njih ne kažnjava? A kaže, ovamo preko puta sedi neki seljak, ne znam šta, prode tamo šargarepu, kupusa, ovo, i drži slamko ovako ustima, znaš, ovako sedi i sluša šta priča ova gospođa. Što nas Bog kažnjava, a njih ništa ne dira, ovo. A ovaj seljak, i onda, a seljak ovaj, taj sa slamkom u zubima, on čeka da ona završi. I kad je ona tu, znaš, stala malo završila, on kaže, a ono šta, svi ćute, ova viče, dere se. Kaže, a drži slamka, kaže, gospođo, pa Bog je od njih digao ruke. Znači, Bog je od njih digao ruke. Pazi, taj mudri seljak, kako je lepo to odgovori. To samo može seljak, to ne može... Ovi sa filozofskog fakulteta, ovi mudraci iz Beograda, ovi akademici, stručnjaci, oni to ne mogu da tako pametno kažu ko što može neko ko živi u prirodi, ko je prirodno pametan. Kaže, od njih je Bog digao ruke. A znači nas? Znači, kad Bog od nekoga digne ruke, šta Bog da bije tamo ove u Nemačkoj, u Švedskoj, u Belgiji, oni su razvaljeni, brate. Oni su ubiveni, nema šta njih da tamo kad bude bio neki zemljotres, oni će svi da izginu. Ili će da Bog da sruši one brane da ih sve potopi. Tamo su svi razvaljeni. Tamo nema normalnog čoveka. Tamo nema normalnog, to je užas. Šta ti imaš tamo? Od njih je Bog stvarno digao ruke. Ali ovde na Balkanu još ima normalnih ljudi, zdravih ljudi. Razumeš? Koji misle svojom glavom. Evo, skoro sam se video sa onim novinarem iz Makedonije, ne Vasko Efto. Znaš ti kak je taj pa pravi zanimljive i pametne emisije? Takve ti emisije ne možda vidiš na zapadu. To može samo neko sa ovih prostora koji ima kefalo. Razumeš? Ti kad pogledaš te emisije na zapadu, to sve nešto tunjavo, šunjavo, kilavo. Razumeš? Oni su skroz razvaljeni, oni mogu samo da igraju fudbal, da igraju košarku, da tako, razumeš, tako neke... Oni ništa intelektualno ne mogu da rade. I Bog je od njih digao ruke. Ovde ima nade. I Bog kaže, koga volim, njega i bijem. Tako piše u Bibliji. Znači, nas bije što? Zato što za nas ima nade. Kad Bog od nas bude digao ruke, onda smo ga ugasili. Onda smo ga ugasili, kao od ovih na zapadu. Od njih je Bog digao ruke. A ovde u Albaniji, tu u Albaniji imaš zdravo tkivo. U Makedoniji, u Srbiji.
Bosna, Hrvatska. Imaš zdravo tkivo. Pozdrav, Sale. Super vam je emisija, samo tako nastavite. Imao bih dva pitanja za Miroljuba. Prvo je, šta Miroljub misli o Bori Dugiću i njegove muzici? Pa dobar je stručnjak za frulu, tako da imam lepo mišljenje o Bori Dugiću. Najbolje je. Drugo, imam sina od 3,5 godine i često ne može da se suzdrži kad mu se ide na malu nuždu, pa često ima fleku u gaćama. Da li je problem do bešike ili do mokrešnih kanala? Ili jednostavno još uvijek nije razvio osjećaj što mi je manje verovatno? Pa mogu da budu dve stvari. Jedna je da ima neku infekciju, pa zbog toga ne može da zadrži mokreću. Znači, ako ga hraniš slatkišima, ti ili... Kaže, ne mogu da začuvam dete kad dođu svekar i svekrva ili tast i tašta, oni mu donesu čokoladu. Ne može sad. Kako ja mogu? Ajde, neka moja tašta donese, ako sme, čokoladu u kuću. Imaju zabranjeno da ulazi u kuću. Halo? Odmah, sankcije. Ti me truješ moje dete, bato. To ti jedi tamo, sigraš vatrom, brate. Ne mogu. Pa onda kukaj što ti dete ima ovo, što ti dete ima ono, što je dete bolesno, ne možeš. Si kila, brate, nisu deca za tebe. Znači, može da bude da dete ima neku upalu, da ima neku infekciju, zato ne može da zadrži mokreću. Upala mokreće beške. Znači, pazi šta mu daješ, nemoj da pije mleko. Dete od 3,5 godine. Može ponekad kiselo mleko, jogurt, pa malo, razumiješ. Mi daješ ti meso da jedi i da pije mleko. Razumiješ. To je hrana za tela, ne za čoveka. Idemo daješ čokoladi i ovo đubre. Dajemo banane, urme, semenke. To je jedna stvar šta može da bude uzrok. Drugi uzrok može da bude duhovne prirode. Može da bude duhovne prirode. Ako se u kući neko bavi vrađbinama, gleda u šolju, bavi se tarot karte, ovo ono. Čita treće oko. Čita treće oko i ostale gluposti, bavi se jogom, meditacijom. To isto može da bude, vrađbine mogu da budu uzrok takve stvari. Ali najčešće je uzrok infekcija i to je najčešće uzrok. Znači, koriguj detetovu ishranu, pazi šta je dete jede i problem će se rešiti. Šta je to spontano sagorevanje kod ljudi i da li je to zaista moguće da se dogodi? Spontano sagorevanje. Ne znam šta je spontano sagorevanje. Ne znam, ja u prvi put čujem. Pitanje za Miroljuba. Da li je čuo za Kent Hovinda? Čuo sam za Kenta Hovinda, odličan kreacionista, jedan od najboljih predavača kada je u pitanju naučni dokazi za Bibliju. Što se teologije tiče, tu se s njim baš ne slažem po svim pitanjima. Evo, koristim priliku kad spominjem teologiju da kažem za jednog mladog čoveka, zove se Srboljub R. Mitrović. Ja njega nikad nisam video, ali preko maila smo se upoznali. On mi je poslao neke video materijale što je on snimao na Uvcu. Znači, to je tako fenomenalno urađeno i tako lepo objašnjeno za laike, pitanja morala, univerzalnih moralnih principa i tako dalje, i tako dalje. Tako da, Kent Hovind, zašto spominjem ovog Srboljuba R. Mitrovića, ukucajte na YouTube-u Srboljuba R. Mitrović, do sad izbacio dva videoklipa, fenomenalno. Znači, ono stvarno, ne može čovjek sam da napravi onake video, mora da bude nadahnut Svetim Duhom da bi onako nešto snimio, kao što je uradio taj Srboljub R. Mitrović. On se potpisuje SR, otac mu se zove Rodoljub i ponosi se na svoga oca i onda se potpisuje... Srboljub i Rodoljub. Srboljub i Rodoljub. Srboljub R. Mitrović. Znači, stvarno, zašto njega spominjem? Pa zato što Kent Hovind, on je dobar što se nauke tiče. A što se tiče praktičnih stvari, svi ti Amerikanci su u praksi dosta tanki. Osim tu nekih Amiša što su u praksi dobri, iako idu u fanatizme neke, i tako nekih, ne razumeš. Tako da je Kent Hovind odličan u što se tiče, ali on ne priča o porodici, on ne priča o životu u prirodi, on ne priča o tim praktično religioznim temama. Ali za kreacionizam je tata mata, on razvaljuje evolucioniste, ne da ih razvaljuje, nego ih odvaljuje. Znači, tu je mnogo jak. I ima ovako jedan stil, ovako malo šaljiv, razumeš, kad se zezna sa tim buzdovanima evolucionistima. Tako da, dobar je, ali po meni je, na primjer, ovaj Srboljub R. Mitrović mnogo jači jer se bavi praktičnim temama. Tako da, dobar je Kent Hovind, što se tiče nauke i kreacionizma.
Pozdrav Miroljubu i Saši. Nadam se da ćete snimiti i snimati još dugo. Najbolje je kad Miroljub daje svoje reakcije na pitanja, sve kroz neku šalu i dozu humora i kad glumi neke buzdovane, stvarno je zanimljiv. I da, ja sam postavio isto neka pitanja koje su glupa, da bi video Miroljubovu reakciju, srećno u daljem radu. Opa, i time se bavite. Pa nemojte, poštovani gledalci, da zloupotrebljavate to. Ako mi odvajamo vreme da snimamo i da odgovaramo pitanja, nemojte, mada dobro. Veliki pozdrav za Saleta i Miroljuba, oca 21. veka. Kako i zašto mladi ljudi ne razumeju da kada odu u inostranstvo i kad tamo dobiju decu, da će im deca biti pravi evropljani, pa u zagradi, puni hemije i bez znanja svoje istorije. I da prekidaju veliki lanac koji su započeli njihovi preci na Balkanu. PS, živim u Njemačkoj, već 7 godina, što se tiče stila života, živim moralno i nikad nisam bolestan. I stalno sam u treningu i psihičkom i fizičkom, 2 dana sedmično, odmaram, 5 dana, a ne, 2 dana radim, a 5 dana imam slobodno. I zaradim platu kao neko ko se lomi po ceo dan. Ali kad sam odlučio da pravim decu i malo razmislio kako će to izgledat, pa ne može me ništa zaustaviti da se vratim kući kroz godinu dana. Hvala Miroljubu što postoji, pratim ga od 2010. godine. Dobro si zaključio, prijatelju, znači sve ti je to džabe, pare i ovo kad nemaš za koga da živiš, više čovjek je stvoren da za nekoga živi. Imati porodicu je nešto najlepše, ali mi nismo trenirani i učeni da imamo porodicu. Mi smo učeni da završamo glupe škole i tako dalje, da zarađujemo pare i onda je teško čoveku da se prešaltuje na taj jedan nivo, da se ženi, da stvara porodicu. Jednostavno, ljudi nisu tako istrenirani. Ja znam neke ljude, skoro sam upoznao jednu devojku, koja ovako voli ovo da prati moje emisije i tako dalje, i ona bi da se uda, ali ona ne može da se uda. Zato što ona traži nešto što ne postoji. Ona traži princa na belom konju, ona traži nešto, i ovako devojka je fina, vredna, pristojna, vaspitana, moralna, razumeš? Ja sam je upoznao s jednim mladićem, jednim mojim prijateljem, i ona, znaš, ono, njemu pronalazi mane i tako, znaš, ono, ne osjeća hemiju. Tako da, jednostavno, ljudi danas nisu, oni nisu vežbani, trenirani da se žene i da se udaju. Ta devojka radi u nekoj firmi, rmba, rob sistema, razumeš? I ona će radije da bude rob sistema nego da se uda, jer neće, i ona ne može da se uda. Znači, ona traži hemiju. Ona traži nešto što ne postoji. Ona traži, a imala je tako, naletela na neke buzdovane ranije, pa je bila povređena. A kod njih je imala hemiju? Pa tu je bila hemija kod tih demonizovanih. Tako da, ljudi traže hemiju, u stvari traže đavola. I onda, tako da, prijatelju, sve to lepo, ovo ono, ali viši cilj je, svrha života je da se opitne da li to možeš da se izgradiš na tom nivou i da onda se dobro oženiš, od dobre familije i tako dalje. Ovo, sad zarađuješ pare, to je sve džabe, to je ko kad imaš milione, imaš kuću, a živiš u kući sam. A velike kuće. Imaš, kupio si džip, da ideš na planinu, a nemaš s kim da ideš na planinu. Imaš najnoviji džip, kupio si, razumeš, neku Toyota, ne znam, Land Cruiser ili ne, kako se zove, i sad dođeš na Rikavačko jezero, ideš sam. Mislim, to nema svrhe. Razumeš? Nema svrhe. Džabe ti avioni, kamioni, dobra plata, pare, biznis, kad nemaš s kim da potrošiš te pare. Možeš budalom, odeš u kafanu, skupi se padavičari, gde si pero, kućo stara, oni svi te tapšu, znaju da ćeš da ih čašćuješ. I dođeš i konobarica glumi ženu, pošto nema ženu, onda dođeš u kafanu i konobarica glumi ženu. I onda, dobar dan, kako ste, jeste dobro? I onda ona trči oko tebe, pošto nema ženu da te služi.
Jer žena te služi iz poštovanja. Ne služi te žena zato što mora, nego zato što te voli. Jer si omogućio da bude princeza. E onda kad nemaš ženu i kad nemaš decu, onda dođeš u kafaru. To je zamena. Znači, oni alkoholičari, to su braća. To je zamena za braće. Gde si, brate? Kako si, brate? Kako si? Jao, brate, svaka ti čast. O, što imaš dobru jašu, jao, brate. A dobra kola, a imaš dobra kola, imam pantalona. Da, tako je. Jedan drugom je dele goveđe komplimente, razumiješ? I onda dolazi kod obarice. Razumiješ? Zvolite, staćite po... O, dobar dan, kako si? Miko, jesi dobra? Razumiješ? A od... Pravi se ljubav za da dobije bakšiš. Razumiješ? I onda ona glumi ženu, a ovi ti glume rodbinu, familiju, razumeš, i to ti je to, brate. Malo pre ste pomenuli hemiju. Mnogi mladi ljudi traže kod partnera. Malo pre ste rekli i hemija je đavo. Tako, demoni. Demoni. Znači to da ga uzbudi, da oseti repiriće. Opsinu ga demoni, razumeš. To je kao kad vidi hemiju da ždere. On kad vidi restoran napucan sa onim, razumeš, oni sendviči, ovo, ono, razumeš, sve lepo, šljašti. Priloč. On vidi viski, ono, flaša, ono, tamo neki... kutija, kartonska pozlaćena, neki zlato tisak, razumeš? I mozak mu alfa režim, on ne razmišlja šta unutra ima. On ne razmišlja šta ima u toj pljeskavici. Evo, nemojte sad pljeskavicu. Ipak smo mi ovde. Leskovac. Pa je, nemojte, molim vas. Kad se obnovi teokratiju, da će bude roštiljada od soje, bit će pljeskavica od soje. Kad se obnovi teokratiju. Može, može. Razumeš, tako da to nije hemija, to su demoni. Tako i on ne gleda, on devojku gleda kao seksualni objekat i onda pogine. Devojka se gleda kao buduća majka, supruga, a ne kao seksualni objekat. Kao seksualni objekat se gleda prostitutka u javnoj kući, razumeš? A budale ne idu na takva mesta. Poštovani prijatelji, pošto ovo uglavnom gleda mlađa publika, obratite pažnju na ovaj savet. Idemo dalje. Čuo sam u zadnjim emisijama da je neko tražio radnika za rad preko interneta, pa ako još postoji ponuda ili... Ukoliko neko bude u budućnosti tražio radnike za posao preko interneta, slobodno neka se javi ili neka prosledi moj e-mail, šaljem radnu biografiju. Dobro. Znam da imaš puno obaveza, tako da ti hvala na svemu i tebi i doktoru Petroviću. Kad budem u prilici, odužit ću se. Nemaš obavezu nikakvu, samo gledaj i uživaj. Bratski pozdrav i neka vas Bog blagoslovi. Hvala. Takođe i vama želimo. Pozdrav Saša, odlične su emisije. Drago nam je. Miroljub tvrdi da je zemljina kora debljine 40 km, pa onda usijana masa. Aha. Najdublja ikada iskopana rupa u istoriji je duboka 12 km i ne postoji svrdlo koje može da kopa preko te dubine. Da li Miroljub može da objasni kako zna šta se nalazi na 40 km? Kako možete da znate? Postoje jednostavna geofizička istraživanja gde se propušta određeni talas i na osnovu kretanja i brzine prolaska tih talasa kroz zemljinu koru može da se utvrdi kako izgleda zemljina kora. Znači, pročitajte, prijatelju, malo literaturu iz geologije i vidjet ćeš vrlo jednostavno.